o sabiranju i čuvanju uma. Najvažnije je čuvanje srca u miru. Ne uznemirujte se ni po koju cenu. U srcu treba da vlada mir, tišina, ćutanje, tihovanje. Mislani haos je stanje padših duhova, demona, duhova koji su otpali od Boga. Naš um, međutim, treba da je sabran, jedinstven, pažljiv. Samo u jedinstveni um može se useliti jedinstveni Bog. Kada je najkritičnije, Gospod spasava. Tako Gospod dopušta da malo zaplivamo na dubini i onda kad vidimo da nemamo snage da dalje plivamo, zavapimo: Gospode, spasi! Ali nema, moramo sami malo da manemo rukama vamo tamo. Ali kada je najkritičnije stanje, onda Gospod spasava, kao apostola Petra. O poslušanju. Poslušanje se mora izvršiti. Mora da se vrši poslušanje dokle god Gospod da života i zdravlja. O duhovnoj pažnji. Čim nam pažnja malo skrene sa Gospoda i zapečati se na nekim predmetima ovozemnim, bilo na mrtvim predmetima, bilo na živom stvorenju, odmah gubimo unutrašnji mir. Jer ne može čovjek na dve strane. Onaj predmet kome smo posvetili pažnju odmah ulazi unutra, zauzima presto gospodnji, zauzima srce. A to može biti i slava, čast, bogatstvo, lepota. Čim nam se nešto ovozemaljsko popne na tron, onda ona i zaživi u nama. U zavisnosti od toga kome pažnju posvećujemo, takvo osjećanje u nama i živi. O strahu Božijem. Strah Božiji je kada Boga volite i to kada ga zaista od srca volite i onda gledate celim svojim bićem, ne samo rečima, delom i životom, da ga ne uvredite, da ga ne ožalostite, ni mislima također. Dakle, sve gledate da mu učinite po volji, da bude zadovoljan. I to je taj strah Božji, da ničim ne ožalostimo roditelja svoga. Čuvaj svoj mir. Sveti oci kažu da je na skupu najbolje ćutati. Neka drugi daju predloge, ti ćuti i slušaj. Pa ako hoće, ako moraš nešto da kažeš, kaži to što ne bi nikoga uvredilo, ničije dostojanstvo. Bolje je ne upetljavati se. Gledaj svoj posao i sačuvaj svoj mir. Predaj sve u ruke Gospodnje. Mi ne znamo ni šta će posle minut dva sa nama biti. Budućnost nije u našoj vlasti. Onda treba da budemo od toga oslobođeni. Mi treba da to sve predamo u ruke Gospodnje. On je taj jedini planer koji zna šta će biti sa ovim svetom. A mi da budemo oslobođeni od pritiska tih misli. Šta će biti, kako će biti. Nego mi da budemo slobodni. Gospodnji slobodnjaci. O istinskoj slobodi. Ljudi traže mir i slobodu. Oni ne znaju, siromasi, šta je sloboda. Sloboda je ona gospodnja sloboda, kada je čovjek oslobođen od tiranije misli, kada ga ne tiranišu nikakve misli, kada živi u miru. On je tada stalno u molitvi, stalno očekuje od Gospoda, radi po savesti, trudi se. Svaki posao radi od srca. Svaki posao radi od srca. Celokupno biće naše treba da učestvuje i u molitvi, i u radu, i u svemu. Izmirimo se sa svima. Ne budimo ratnici na strani nepravde. Ne ratujmo misleno ni sa kim. Izmirimo se sa svima.
ne primajmo uvrede k srcu. Učimo se moliti. Treba da se naviknemo da se molimo i molitva nam tada prelazi u naviku, kao svaki posao. Naučimo ga i posle bez misli o tom poslu, ruke rade i izvršava se taj posao. Tako i molitva, postepeno. Ona posle prelazi u naviku. Moli se tako unutra, bez reči, a kada Gospod vidi trud da ga mi tražimo od srca i želimo da sa njim budemo vo vijeki, nerazdvojno, onda nam on daje blagodatnu silu i srce se posle moli neprekidno. Radimo i slušamo unutra u nama molitvu. Disciplina u molitvi. U molitvi ništa ne treba zamišljati, nikakve slike, nikakve predstave. Molitva je delanje uma. E, kada naiđu talasi borbe, poklapa nas razmišljanje svakojakim brigama, onda moramo da pribegnemo odmah tu u srce, kako Gospod kaže, i da ćutimo. Pošto ne možemo odmah da odbacimo misao, onda moramo ćutati. Ćutati. Nije naše da mislimo. Zna Gospod svoj plan. Šta možemo, šta ne možemo. I kada ćutimo, smirimo se, onda treba da damo zaposlenje tom našem umu, jer je on naučio da luta. Dajmo umu zaposlenje. Neka se moli. Neka se moli od srca. Približujmo se srcem Gospodu. Tako isto razmišljajmo o Gospodu. Stalno, znajući da je samo u njegove vlasti sva moć, sva snaga. Jedini on sve može, njegovo je sve. Pa zašto i kome onda drugom da se obraćamo? Ko je silniji od njega da nam nešto pomogne? Znate, naučimo se da se približimo sa srcem k njemu, a on je tu, on je u srcu, nije on daleko, on je u centru života i pokreće život. Prekinimo misleni rat sa drugima. A kada se obratimo Gospodu, onda počinje srce da se rasplamsava, da gori. Zagreje se srce i ukoliko je koncentracija mislenih sila čovjekovih u jednoj tašci i ukoliko koncentracija jača, onda sve više nastaje plamen, onda se od srca sve radi. I posle vidjet ćeš kako se okolnosti oko nas menjaju i mišljenja onih koji su rasejani i ona se menjaju, zato što zrači mir iz nas. Menjaju svoje misli i oni koji sa nama žive, menjaju se. Ako smo pre bili opterećeni, njima sada prija u našoj sredini. U početku su ratovali sa nama, stalno, a sada vide da zračimo. Mi im ne uzvraćamo istom merom, nego upućujemo mirne, tihe, pune ljubavi i dobrote misli. Ne ratujemo sa njima. Prekinuli smo rat, nećemo ni sa kim da ratujemo, želimo mir. A kada je rat između dve strane, mora jedna strana da popusti radi sklapanja mira. A to smo mi. Gospod je kazao da volimo neprijatelje, da se molimo za njih. Gospod nas teši kad nam je to najpotrebnije. Kad je najpotrebnije duši da se uteši, kada nemamo utehu od bližnjeg, onda Gospod sam uteši. Daje nam to u krajnjim potrebama, kada nemamo ni od koga utehu, kada ne može ni preko bližnjeg da nas uteši. Uposli um svoj. Um se bavi umnim gledanjem, pošto on voli da se kreće, a ti ga zaposli time i pažnjom da bude pažljiv šta govoriš, šta se moliš, šta tražiš u molitvi.